Mislim da je to mnogo jako, brate. Evo ga. Nisam se bre ljubio s drugarom Musta, nego sam ga poljubio kad sam bio pijan, brate, mnogo. Omašilo mi se, brate, krenuo sam u obraz. I on je krenuo isto, če da vam objasnim kako je to izgledalo, pošto me, brate, ono, smarate me sad, brda. Znači, ja sam krenuo da, kako je vama to da objasnim? Znači, bio je klub, bili smo pijani svi. I ja sam krenuo drugara da poljubim u obraz, znate ono kao, u, volim te, brate moj, mua. I on je krenuo u istu stranu. I onda su se strane mimo išle. I onda su se pogledali. I ja sam bio u fazonu kao, ajde, kao. I poljubio sam ga bio usta, brate. Tako da, zato mi sad radimo ovo na početku live, inače ovo nikad ne bi radio, ali kao, ajde da radimo, samo da bi ja znao da snimaš live sa Lukom, ja bi se vratno unsubovo. Zašto, brate moj, ko te jebe, bre, unsubuj se odmah. Idemo, ljudi. Has anyone ever asked you if you were gay?